Vikend. Danas je subota. Jutro je. Sofija sluša muziku i sprema doručak. Za doručak pravi palačinke. Sofija čeka goste. Komšija Bruno dolazi na kafu i palačinke. Ko još ne voli palačinke? Sofija i Bruno vole da provode vreme zajedno. Danas su slobodni. Planiraju da idu u šetnju na Adu Ciganliju. Žele da voze bicikle i rolere. Posle toga idu na ručak u staru srpsku kafanu. Oni vole srpske kafane. Vole da slušaju živu muziku. Bruno uči da svira gitaru, a Sofija voli da peva srpske pesme. Uveče žele da idu u bioskop da gledaju novi film. Vole nove filmove. U nedelju Sofija nije tu. Putuje u selo da vidi roditelje, sestru i zeta. Tamo njeni roditelji imaju kuću. Njena sestra je sada takođe kod roditelja na odmoru.